Dobro jutro, dragi gledaoci TV Piramide. Vaša ekipa je danas odlučila da prošeta pijačnim danom i evo šta je iz toga zabeležila. Da li znate za televiziju TV Piramide Blace? Ne. Da li znate da u Blacu postoji televizija? Znamo. Da li znate njeno ime? Ne znam. Zove se TV Piramida. A to je valjda Ničifur? Pa šta da zjavim? Dobro je, nije loše. Ne vata naš televizor. Ne znam, Čero, ja nisam odavde. Ja iz Subotice sam, iz Župe. A vi ste iz Blaca? Lepa je televizija, gledali smo i to, super, zajebalo se. Ne znam. Ne znam, majke. Pa baš sam sa gazdovim televizije razgovarao. Životinjsko carstvo, divlje životinje, priroda, dokumentarne emisije, tako.